ti njega ni skršiti, ja znam. Ne možeš ti, možeš ti ni skršiti. Ja, skočki! Ja, skoba! Druga Maksa, bliže! Dođe, dođe, bliže, bliže! Skupi zivi, alo! Alo, srda, skup, skupi! Ujebo te! Ujebo te, bravo! Mađina, gledaj na svoje nešto. Rešak je final. Opa! Bravo! Ne znam što imam, ste gledali to. Ne znam što imam. Prosti, samo u granicama ove linije. Hajde, hajde, pojavi se! Bez faula! Zađi, dođe, zađi! Zađi, zađi, evo, brat, ide! Bez faula! Bravo! Bravo, ej, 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 ej!